Yeah, boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle to Zia, 12. po redu. Spreman sam da igram ovog iBlitzcrank-a, imamo problem. Odmah sam primetio, dobro što sam video. Ok, sad bi trebalo da je sve kako treba, miše na pravom mestu. Destamery moji, dobrodošli u novu epizodu, kao što sam već rekao, morali smo da fiksujemo. Igramo iBlitzcrank-a. Are you ready, kids? Aye, aye, captain. U džungli, tako da, prošlu epizodu smo dobili, pošto malo kasnije ide malo brže s istog mesta. Možete vidjeti prošlu epizodu, kako sam igrao Barda bez luka. Ovdje, zapravo, evo ga. I naravno, master is za ovu epizodu, to je za Blitzcrank-a koje igram, igramo Predatora. Ajmo mi da krenemo da kreiramo džunglu, on je moj isti prelaz, pa da pričamo svašće nešto. E sad, startujemo red buff, vidite, fpc mi nije loko, nešto se isripovao settings, no patch je danas, izašlo nam je patch 9.7, startujemo red buff. Posle red buffa, verovatno ćemo probamo level 2 mid, mislim da mi je to najbolja opcija. Mogu bi da probam i top lane, ajde probat ću top lane, ovaj baš želi da ja dođem na top. Idemo ka topu, znači idemo odmah, level 2 gang sa blitzcrankom, jednostavno clear. Moj neće biti toliko dobar. Ali... okej, ajmo, ajmo, level 2. Ooo, Riven troluje, Riven troluje. To je first blood, sigurno, nema on kuda. First blood! Reši, bre! Ovo će bude zanimljiv. Zanimljiv game, zanimljiv. Radimo krabu, posle krabu bi možda potencijalno mogla da uradi njihov blue buff. Zapravo, ajde ja sačekam ovdje Riven, a? Okej, ajde sa mnom. Okej. Ne, dobio drugi level. Šteta. Šeta, baš je jedva novi experience. Čekamo da kad ne bude krenuo po ovom creepa. Okej, ajmo. Okej. Nice, to je još jedan kill. Reši! Koliko ga gumpujem, brate! Okej, imamo stun. Hard troll ova Tristana, znate kad je ona još trebala da skoči? Smo imali free kill sigurno. Da on skoči odmah kad je ona prodila stun na Luciana dohvat ili Bilušana. Sad ćemo probamo neki crazy hook. Za kolicko, za kolicko! Ovo sam ja mrtav? Nisam. Bacu ignite. Okej, idemo recall. Najvrano će on doći ovdje. Hum. Ja bi ostao zapravo. Rona. Come here! Nice. Jebi, jedan za dva. Biće teško. Ja ne mogu očistiti toliko dugo, a sad igrači mi nisu baš najbolji. Nema prede, znači to je ono što je jako bitno. Morate da imate tu motivaciju, da želite. Znači ja ću ovaj game pobediti. Iako igram Blitzcrank, tu mi imam Blitz jungle, jebete. A dobro, 2-0-1 sam. Korak po korak. One shot. Nice, uzeli smo shutdown. Okej, ja imam ovdje i blue buff, ovo je super, ja uzim 6. level. Moj? Ne, ali dobar je, dobro, 2-0-3. Nice, to je jedan, skoči novog.
Tristana, ruke nemaš! Pazite, moj Q radi odbiljno šatu. Nice. U 5 sekundi, on može da se okrene na nju. Nice! E, bežimo. Sada se usporim. Koliko ja ne radim štete, bre! Jebote, ja njemu ne radim ništa, zato što on ima jedan MR item. Znači, jedan MR item i ja ne radim nikakvu štetu. Gdje si Božo? Ma gdje si bre Božo bre? Ovo jazir nema ruke. Ne znam, kasnije ako uzmemo ljudi dovoljno AP-a, možda ćemo moći da nosimo ovaj game, iskreno. Tu stavno je mrtvo. Jedno kaponje, čekamo sljedeću rotaciju. Ovo će da padne 100%. Ne, pada mi ja! Ja baš ništa ne radim štete, ljudi. A znate šta je fora zapravo, šta je najveći problem? Mi imamo Tima, on je AP. Imamo Nikone AP, Leona radim AP damage, ja radim AP damage. Tu nisam razmislio, ljudi, oni si još svi da staku magic resist. Ja onda neću uopšte raditi damage-a. Gotcha, bitch! Ne smem ja da tankujem, prestanite da mi dajete agro! Prestanite da mi dajete agro! Koliko nema... Ma da ovi ljudi se nikad ne grupišu, onako random se kreću baš. E, nice, reši. Prvo nas putio na botaninu s ovo. Da pa oni sve vreme nemaju azira. Koji huk! Neka, tu su ti mene, pa kako su i ovo? Oni su stali da bijamo ju. Jedan i drugi. E, najs, dobro ih zovnemo. Najs! Fair ovo je. Dobro, ja sam mrtav ovaj otog game. Samo finish. Go end. Oooo, handicapi, idite end samo. Ja, ljudi, ne vjerujem kakve game-ove ja igram ovo milo, ali nema veze. Bitno je da smo dobili game, znači ovo je konačno završavaj game. Zaista mi je drago što sam dobio ovaj game, Blitz je bio mnogo težak, mislim da sam pogrešio što sam odišao AP, a ne tank. Ali na kraju dana dobili smo game i to je ono što se ceni, što je bitno. Samo limpingom je na fokusu jebeni Nexus, kao pošto malo pre nisu. Tako da, hvala puno svima koji ste gledali, nadam se da ste uživali u ovom klipu i ovom serijalu. Ako niste, obavezno ubijte taj like i da probamo da stignemo recimo do 2 soma lajkova sad u ovoj epizodi za ovog Blitz linka. Subscribe-ite se ako niste do sada, ako niste deo naše male familije, a mi se gledamo u sljedećem klipu, Jungle Age Ozea. Peace! Pa je puto go in golem.